Prvu harmoniku konstruisao je Franz Walter 1850. godine u Beču. Za muzičku istoriju harmonika je izuzetno mlad instrument, ali jedan od najsofisticiranijih. Naša zemlja iznadirila je brojne velike harmonikaše, a njihovim stopama krenuo je jedan dečak, Aleksandar Slavojević iz Šida, on i njegova nastavnica Ljiljana Đačanić su naši gosti ovoga jutra. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro nam došli. Dobro jutro. Pa Aleksandre, evo, otkud interesovanje za harmoniku? To za početak. Zašto si od svih instrumenta izabrao baš harmoniku? Na upisu u muzičku školu ja sam želela da sviram gitaru. I onda sam na hodniku sreo jednu nastavnicu harmonike koja me odvela u jednu učionicu punu harmonika. Ja sam pogledala neke od njih i jako su mi se svidjele, pa sam odlučio da sviram harmoniku. A jesi odmah odabrao dugmetaru ili si ipak krenuo na klavirskoj pa se prebacio? Pa krenuo sam na klavirskoj zato što svaki učenik kreće na klavirskoj, ali sam onda prešao na dugmetaru. I šta je lakše? Svi misle da je mnogo teže svirati dugmetaru. Šta je tebi bilo teže? Sve zavisi zato što klavirska je bilo onako okej sve. Dugmetara mi je samo na početku sviranja malo bila teška, ali onda kad sam naučio sve, bilo je mnogo lakše. Mnogo lakše. Ljiljana, da vas pitam, Aleksandar je osvojio brojne nagrade i priznanja i na domaćim i na međunarodnim takmičenjima. Kada ste shvatili da pred sobom imate jedan vanserijski talent i da li se onda promenio vaš pristup u radu sa njim? Pa ja moram da kažem da ja od prvog časa kada sam radila, kad sam upoznala Aleksandra, ja sam odmah shvatila da je to dete koje zaista ima talent, to je prosto moralo odmah da se vidi, tako da sam izabrala program koji ću da radim sa njim. Naravno, on je morao da se složi sa tim da se i njemu sviđa, tako da od prvog takmičenja, od prvog zapravo javnog nastupa u školi, kad sam mu ja predavala, on je pokazao da on to zaista može lepo da odsvira, bez treme, bez ikakvog stresa i da onako sasvim lepo to iznese što smo uradili. Aleksandre, kaži mi, kakva je bila reakcija tvoje kod kuće kada si rekao, kada si ipak otišao da učiš da sviraš gitaru, a vratio se kući i rekao, ja sam se ipak odlučio za harmoniku? Jesi bili iznenađeni ili su bili srećni? Nekako oba, zato što mislim, naravno da će biti srećni kada čuju da sam ipak želeo da sviram neki instrument. Bili su iznenađeni što nisam svirao gitaru, nego harmoniku. A kako se pripremaš za nastupe? O čemu razmišljaš pre nego što izađeš na binu? Da li ponavljaš, ne znam, prstored ili ti prolazi ta kompozicija ili o dinamici ili o publici, onome ko te sluša? Šta prolazi kroz glavu pre nego što izađeš na binu? Pre svakog takmičenja nastupa, ja sam nastavnicom Ljiljanom, dobro prođem program, dobro ga spremim i porazgovaram malo s njom o tome šta treba da otviram. Na samom nastupu ja se koncentrišem da otviram što je bolje moguće. Ljiljana, koliko treba vremena da se uči ta koncentracija? Eto, kako je raditi sa ovim talentima? Koliko im oduzima vremena da budu ovako vrhunski mladi muzičari? Pa u suštini mi stalno o tome pričamo. Pred svaki čas, pred takmičenje, kad se približi, mi stalno se pripremamo i šta njemu još plus pomaže, javni nastupi u školi ili u gradu koja nisu takmičenja, nego samo prosto nastupi pred publikom. To im puno znači svakom detetu. Evo, gledamo sad upravo jedan njegov nastup. Aleksandre, gde je ovo bilo? Ovo je snimano u muzičkoj školi Filip Višnjić. Snimala sam se za jedno online takmičenje. Mislim da se to slalo u Orfej. Takmičenje u Sarajevo. Opa, lepo. I tu je isto osvojio prvu nagradu. Čestitamo, eto, dosta prvih nagrada sam imala priliku, da, kada sam se pripremala za ovaj razgovor da vidim. Kakvi su vam dalji planovi i očekivanja? Pa, Aleksandar se kreće u peti razred, tako da odabrali smo program koji ćemo raditi ove godine, tako da prosto u prvom polugodištu spremamo program, a u drugom polugodištu onda imamo takmičenje, tako da ćemo zajedno da se dogovorimo na koje takmičenje ćemo ove godine. Jel uspevaš da uskladiš i ove školske i ove muzičke obaveze? Pa, većinom da. Mislim, imam ceo dan, tako da ono... Dobro, ali imaju malo i nastavnici, razumevaj. Kad ideš na takmičenje, što se tiče izostanaka i ostalo.
Pa kako kad, mislim, nekad čujem, nekad ne. Dobro, bitno da imaju razumevanje, pogotovo kako da nekad se vratiš sa najboljim odličijem i prvim mestom. Harmoniku si nam poneo s razlogom. Tako je, da. Hoćeš li nam nešto odsvirati? Naravno. Šta ćemo slušati evo u jutarnjem? Čućemo drugi stav Svite Zolotarjevo. Evo, izvoli. Hvala ti, Aleksandra, uživali smo. Hvala, divno je bilo, hvala baš puno. Smo uživali. Hvala vam što ste došli u jutarnji program. Hvala vam. Čekamo neki naredni uspeh pa da nam dođete ponovo, može? Može. Dogovoreno.